Jutro nakon svečanog dočeka u Beogradu, evropsko zlato srpskih košarkašica osvojeno u Valenciji sije još sjajnije. Ženska košarkaška reprezentacija u nedelju veče u meču sa Francuskom ponovo se našla na pobedničkom postolju, baš kao i 2015. godine. Za 6 godina ekipa Marine Maljković osvojila 4 medalje, od čega 2 evropska zlata. Odakle izvire košarkaška magija ovoga tima, pitamo mlade uzdanice srpskog nacionalnog tima, Anđelu Dugalić i Mašu Janković. Dobro jutro, čestitke i pre svega hvala vam što ste poranile, kada pretpostavim da ste sinoć slavile, je li tako? Pa malo jesu. Da, pa dobro, zaslužile ste. Pa odakle izvire magije? Hajde Mašo, tebe prvo da pitam. Šta misliš, od nekog zajedništva, od talenta, od Marine? Pa od zajedništva. Prvo smo pokazali da smo tim. I naravno od Marine koja nas pokreće sve. I prenosi njenu energiju na nas i mi to prenosimo na teren. Da. Anđela, šta ti misliš? Pa mislim isto kao ekipa, svi smo zajedno. Mi se, kad ja gledam Mašu, gledam kao da gledam u sestru. A isto naša trenerica Marina Maljković, ona je razlog što smo ovde. Da, mi smo radili i trčali i sve to, ali bez nje ne bi bili ovde. Da, vas dve ste mlade, vi ste uzdanice srpske košarke, pa kako je to izgledalo kada ste dobili poziv za reprezentaciju? Koliko je to bio poseban trenutak? Pa sam poziv je meni, mislim, za to se živi. Da se igra za seniorsku reprezentaciju i da se osvoje neke medalje. Sam poziv za mene je bio samo motiv da još više radim. I posle dugih i napornih priprema smo prošli u 12 i osvojili medalju i mnogo smo srećni zbog toga. I Marina je u ovoj svoj izjavi po završetku utakmice rekla ova medalja pripada podjednako svim devojkama. Vas 12 ste podjednako zaslužne. Anđela, kako je bila tvoja reakcija? Samo moram kažem, dakle, ti si iz Čikaga, je li tako? Da, da. Pa kako ti je ovde kod nas? Prelepo je. Nisam bila u Srbiji dugo. Došla sam pre 2 godine opet za reprezentaciju, kad je bilo prethodno evropsko u Beogradu. Bila sam kao 13. igračica. Više gledam, zato sam najmlađa i još sam najmlađa. Sada, zato sam napravila 12, baš mi je vesela sam, čast mi je. Da, a kakva je su bila reakcija kada si dobila poziv? Kad sam, jao, spustila sam telefon. I onda rekao sam mama i tati i onda sam počela da skačem. Da, ja si imala dilemu da li je da nastupaš za srpsku reprezentaciju ili za američku? Pa ne baš, mislim, pričala sam sa mamom i tatom, rekli su kogod ti priđe prvo, ali drugačije je za Team USA je... Konkurencija je drugačija, ili to? Da, imaš baš puno nivo da prestigneš do seniorski. Zato, mislim, Amerika, njihova košarkašice su veoma, veoma dobre i naše isto, ali tamo je baš teško da dođeš do seniorske. Da, stroži su kriterijuma, veća konkurencija. Da, da. I nama je drago što si ti kod nas. Da, ja isto, veoma. Da. Ti si, Mašo, inače u Crvenoj zvezdi. I evo, malo pre smo pričali o tome zašto, evo da vidimo ovaj snimak kada Ana Dabović, kada je na ivici suza, poprilično je to bilo emotivno. U stvari, pričali smo razlika između muškog i ženskog sporta, je to bar za nas gledanje. Gledalce, kad vas gledamo, dovedete nas do ivice suza. Dakle, emocije su mnogo probuđenije. Ili imate i vi taj utisak? Tako je. Ja sam posle svake utakmice smo plakali od sreće i pokazali smo nekako da smo zajedno, da smo tim na terenu. Smo se borile za svaku loptu, bacale i to mnogo bolje izgleda nego kada igra muški tim, na primjer. Da. I pričali smo o tom problemu kako i zašto ženski sport nije vrednovan na isti način kao muški. Jel se mirite sa tim ili se nadate, mlade ste, pa se nadate da će možda u toku vaše karijere ta nepravda biti ispravljena?
Pa, moje mišljenje je da se to polako ispravlja vremenom i da će to doći na isto. Ili bar slično. Ja verujem da naša košarka, ono, svi igramo košarku, to je na kraj dana, to je cilj, da pobedimo svi, pa. Da, osvojili ste, dakle, zlato, zaista veliki podvig, ali pred vama je Tokio sada. I jel ćete imati vremena da predahnete? Zašto ćete iskoristiti vreme? Aha, slobodno. I jedna i druga. Pa, imat ćemo vremena. Imamo tamo toliko dana da odmorimo. I onda se vraćamo ponovo na pripreme koje će trajati neke dve nedelje i onda se kreće za Tokio. Kako izgleda život Anđela, mlade košarkašice? Je li to samo posvećenost treningu ili ima prostora i vremena i za neke druge aktivnosti? Pa, najviše trening. Evo, kao najmlađa imamo... Mislim, isto trening i sve, a mi još malo više mora da radimo. Zato smo zrelije i imamo puno da naučimo. Ali super je, meni je okej. Kako je raditi sa Marinom? Prozvali ste, čini mi se, kraljica majka, je li tako? Otkud taj nadimak? Pa to su starije igračice smislile. Da. Kako su se starije igračice prihvatile, Mađa? Ti si najmlađa. I kako je biti među ovim, pa, nazovi veterankama? Da. Mislim, oni mene prihvataju kao čerka, a ja više njih kao sestre. Pa, ne znam... Oni mene možda malo gledaju kao malo dete, što i jesam, ali... Koliko imaš godina? 19. Da, dobro. Nisam sad mala, ali mlađa. Ti igraš košarku na koleđu, ne znam da li rekli smo to. Da, da. Kako su tvoje iskustva, Mašo, sa starijim koleginicama? Pa, one su nas od prvog dana jako lepo prihvatile i pomogle nam da se uklopimo u ekipu i zahvaljujem im se na tome. Da, i koji je osjećaj vaš? Dakle, zna se ko je u prvoj postavci i kada je tako neki važan meč, jel izgarate i želite da se nađete na parketu ili kada je onako opasan protivnik, imate i tremu? Kako se osjeća jedna mlada košarkašica kada je deo ovog tima? Pa uvek postoji malo treme pozitivne, ali naravno da želimo da smo na terenu, ali naše vreme tek dolazi. Nas dve smo najmlađe tu bile i to su iznale starije košarkašice, a mi smo ih bodrile i pomagale. Kako se ti osjećaš, Anđela? Pa, ono, opet, uvek želiš da budeš na terenu, ali oni su veteranke. Da, da. Pa... Boje njih. Da, dobro. I srpski ti dobro ide, Anđela. Pa onako, hvala. Ne, nema potrebe da imaš nesigurnost zato što sve izgovaraš kako treba. Hvala. Da, hvala vam mnogo što ste ovoga jutra to donele da pokažemo i da vidimo to zlato oko vašeg vrata i hvala vam na svemu ovome što ste priredile i evo, drago mi je da ste upravo vas dve ovoga jutra predstavljale ovaj pobednički tim. Ja samo moram da kažem da informacija naš Radovan je tebi bio profesor književnosti, jel tako? Ti si takođe zemljakinja našeg Radovana i naša Lana iz Vrbasa. Jel Vrbas ponosan na tebe? Jako. Stiglo mi je puno poruka, podrške i zahvaljujem se na tome. E, pozdravljamo i mi Vrbasa. Kakav je Radovan bio kao profesor? Odlično. Ne smiješ ništa drugo da kažeš. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra bile moje gošće i držimo vam fige i vidimo se mi ima godina i godina. Hvala još jednom što ste bile ovoga jutra sa nama.